25-godišnji Elvis Stojanović do dolaska u knjaževački autoservis Maki ništa nije znao o automehaničarskom zanatu. Nakon dva meseca vredno učeći, postao je dobar vulkanizer, spreman da uči još, zadovoljan što za sebe i svoju malu porodicu, suprugu i ćerku koja je ovog septembra napunila 2 godine, može da obezbedi egzistenciju. Čuo sam da ima posla, pa eto, teo sam da to završim, da ima 2 meseca kako radim. Prezadovoljan sam sa ovim poslom, znači, uklopio sam se ekstra, odlično. Znači, svaka čast i sa gazdine strane i sa radnici, što su tu kolege, svaka čast. Pokazali su mi maksimalno, znači, što može. Sve zavisi od njih. To je, što se mene tiče, meni treba posao, pa vidjet ćemo dalje. Posao nije težak ako se radi s ljubavlju, kažu Elvisove kolege, koje su i kod njega videle interesovanje za sve što je vezano za servisiranje automobila. Pa za sad radi kao vulkanizer, a kasnije će da vidimo. Ako otvira nastavi, će da ga naučimo i mehaniku i šta treba sve. Ja volim to da radim i nije mi teško ništa. Nadam se da će onda se uklopi i da će da budemo kolege. Sarađujući sa Udruženjem građana Timočki klub na projektu Znanjem do posla, autoservis Maki otvorio je vrata mladim ljudima koji žele da savladaju veštine jednog od najtraženijih zanata. Ne uklope se svi tako dobro kao Elvis, kaže direktorka Marija Milovanović, ističući da će mu i nakon obuke predložiti da ostane u firmi. Imali smo 2 kandidata, jedan je završio obuku avgusta i evo tu je Elvis koji završava obuku septembra. Sa Elvisom smo baš zadovoljni, on se baš lepo pokazao. Mi imamo otvoreno radno mesto baš za vulkanizerske poslove i on se tu baš pokazao. To je u stvari onako osnovno što radnik jedan mora da zna. Pokazao se lepo i videli ste i ovo, vidjet ćemo, predložit ćemo mu naše uslove. Ako je on zadovoljan, postoji mogućnost da ostane u firmi. Priča o ovom mladom čoveku jedna je od onih koje inspirišu i na najbolji način pokazuju šta se dešava u praksi kada se na istom zadatku, povećanju zapošljivosti mladih, naročito onih koji teže dolaze do posla, nađu biznis, javni i civilni sektor, a država sa svojim inostranim partnerima finansijski pomogne.